Well, I got a woman way over town that's good to me. Oh, yeah. Say, I got a woman way over town, good to me. Oh, yeah. She give me money. Pod rednim brojem 7 predstavio nam se Dragi Domić iz Šapca. On je otpevao pesmu Moj Dilbere. Podsjetimo se ovog nastupa. Aman Bože, moj. Večera se igralo, pevalo, šta smo još radili? Igrali, pevali, recitovali. Igrali fudbal. Fudbal. Ko zna šta ćemo još videti do kraja emisije. Tačno. Novinarski žiri, izvolite. Dobro večer, dragi. Dobro večer, srećan rođendan, puno zdravlja. Hvala najlepše. Vidim da ćemo uskoro morati i tebi nešto da čestitamo. Renoviraš kuću, a to obično znači da se spremaš za ženidbu. Pa. Pa? Ajde. Pa nemoj da nam kvariš raspoloženje, baš nam je dobro. Pa recimo da je moguće. Moguće? Pa da proverim još malo bolje moju lepšu polovinu, da vidim kako stvari stoje. E, tu lepša polovina? Jeste. Da zamolim u lepšu polovinu dok ja razgovaram sa Dragim da siđe dole. Ne, dole već. A, već je dole. O, pa to će biti brzo. Jedan aplauz za lepšu polovinu. Veliki! Dobroveče. Dobroveče. Kako se zoveš? Dušica. Drago mi je, Dušice. Meni isto. Prelepo izgledate zajedno. Hvala. A smo se lepo uklopili u boje. Pa do duše to meni nisu baš najumiljenije boje, ali dobro, Bože moj. Dakle, kada je svadba? Pa ne znam još. Pa blizu je svakako. Zaista, koliko ste dugo zajedno vas dvoje? Oko godinu dana. O, pa to je jedno fino vreme. Se lepo slažete, ne svađate se. Odlično, nemamo zašto. Dobro, super. Jel on ima svu tvoju podršku? Ne smetaju ti njegove ove brojne obožavateljke? Pa zašto bi sve to što nosi ovaj posao kojim se on bavi? To je sasvim normalno. A dragi, kako se ti nosiš sa obožavateljkama? Pa nekad nešto prijavim, nekad ne prijavim. Dobro. Evo, sad si javno prijavio. E sad, u ime izvinjenja, poljubi lepo svoju lepšu polovinu. Kao u španskim serijama. Ne, kao u španskim serijama, rekli smo. Pa da nije malo glupo. Dobro, ako je tebi, mi nećemo insistirati. Samo još obećanje da ćemo biti pozvani na svadbu. Naravno. Hvala ti, dragi, i hvala i tebi. Zdravo, dragi. Ćao, Veco. Šta rao, Veco? A znaš da me prijatelji zovu Veco, to je super. Pa nadam se da možda jednog dana postanemo. Može, naravno, nemam ništa protiv i sviđa mi se to, Veco. A reci mi, pevački uzor nemaš. Kako je to moguće? Nisam napisao. Da, nisi. Ne postoji kao ti si najbolji, najlepši, najpametniji, najslađi. Ne. Imam dosta uzora. Ko ti je uzor? Možda Ljuba Aličić? Pa, recimo, moj uzor je Ray Charles. Ajde nešto da čujem. Od Ray Charlesa? Da. Oh, it's crime time again, I'm gonna leave you. I can see that far away look in your eyes. Bravo, dragi, svaka ti čast. I samo sam htjela još nešto da te pitam, jel poznaš Bokija 13? Ne. Nikada ga nisi upoznao? Jesam, u Narod pita, kada smo gostovali, igrali smo uz njegovu pesmu. Dobro, i za slučaj da ti Boki 13 ponudi saradnju u smislu da vas dvoje snimite duet, da li bi pristao? Zašto da ne? Voliš Bokija? Pa nemam ništa protiv njega, jako mi je simpatičan, duhovit i šarmantan. Dobro, hvala tebi puno. Molim. Dobro večer, dragi. Dobro večer. Samo ništa, ćao, znači Vesna je ovdje favorit večeras. Veca. Moram priznati da je najlepša u Jeste, svakako. E, hvala ti puno, oni su prošle subote uživali s onim devojkama, red je da malo i ja uživam. Vesna, hvala večeras ti. Blažena među muškarcima, svakako. Ok, dragi, reci mi, između ostalog ovdje si stavio opet, ko o čemu, ja ko švaba trala za glumu, 5, pa sad da vidimo kako se snalaziš u imitaciji. Može od Bore Čorbe iz jedne njegove zbirke pesama. Dobro. Ima jedna pesma koju mnogo volim, mogu da izrecitujem ako nije problem. Može recitacija, ja bih posle imitaciju neku da vidim.
ako može. Može. Ajde. Evo ovako, Bora Čorba, krokodilska ljubav. U ljubavi bila si bez premca, nije bilo lepšeg vodozemca. Grejalo nas toplo žuto sunce, kraj reke smo pravili mladunce. Puče puška, pogodite metak, to ljubavi beše završetak. Ispred nosa drugi mi te uze, pa sad lijem krokodilske suze. Sa mnom plaču i ostali krokodili, zbog ljubavi što smo nekad bili. Sudbina je okrut, od tebe je napravljena tašna. Surovo iskrena pesma. Možemo li neku imitaciju da vidimo? Evo, moji navijači žele da imitiram Vericu Šerifović, eto, ako može. Može, svakako. Može i Micu Trobrtaljku. Ti ne brini za mene, moje srce ne vene i tebe preboleće. I još voleće. Sjajno, dragi. I publika ti je odlična, pesma za Saleta, rođendanska. Nismo više tako mladi, šta je život, sada znamo. Pruži ruku pomirenja, da još jednom pokušamo. Zanimljiv izbor, dragi, hvala ti u svakom slučaju. To ja na kraju. Ok, dragi, pesma za tebe, sve su iste osim tebe, Mitar Mirić. Plakale su plakale, mnogih mi je žao. Plakale su plakale, mnogih mi je žao. Ja bih sa nekom ostao. Da, ok, da. Pesma za nas. A u stvari jedna žena spava. U srcu samo jedna spava. Da, da. Ok, pesma za nas. Volim ga i ljubim. Kako? Volim ga i ljubim. Mica Trofretaljka. Ajde da čujemo tebe, ja zaista sada ne mogu da se setim te pesme. Volim ga i ljubim, milujem i gledam, ali ovu moju malu nikako mu ne dam. Ok, ovo je bila sjajna odjava, hvala ti, možeš da se vratiš na mesto.